kakva su divna ova kola. Stvarno. Ali ipak su ona moja najlepša. Najviše mi se sviđaju ova kola. Volila sam da se vozim u njima. Često. A pre mene Marlene Dietrich je vozila ta kola i Gary Cooper. Dobar ukus imaju. Grešim čoveku što gleda kuda oko mene devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Je tvoja svjetska karijera, ti ideš iz filma u film, snimaš na Lago di Como, snimaš Vojetkinju od Daube u filmu Goja. Mnoge od tih filmova mi nismo ovdje ni vidjeli. I ljudi vrlo malo znaju o tvojoj svjetskoj karijeri. Mnogi filmi nisu ni dolazili i meni je to žao, a sad su se moji poštovaoci, da ne kažem fanovi, kako se sad to kaže, kojih ima jako mnogo, to je baš nevjerovatno. Ti si sad najveća zvezda interneta. Svi tvoji filmovi koji nikad nisu došli u Beograd mogu da se nađu na internet. I ljudi ne mogu da veruju kad vide tebe u nekakvim najglamuroznijim toaletama, na bajnim, rajskim mestima u svetu gdje si ti glavna zvezda. Pa jeste, to je tako bilo. Ja skoro sam negde čula da me jedna moja koleginica opisivala tako kako sam ja bila sva glamurozna. To, ja sam valjda jedina žena koja ne voli nakit. Zašto? Je moguće? Ne znam, to je verovatno neka prepotencija, neka nadmenost da sam ja verovala da sam ja dovoljno lepa sama film o četnicima, jer to je prva gerila i da su ti četnici njemu tako fascinantni i našao da traži od Ratka Dražovića koji je glavno bio partizan. Glavnog udbaša koji je gonio četnike. Jeste, on je njega nagovarao da napravi film o četnicima, a onda je Ratko sa njim govorio o mom talentu, šta on misli, da li sam ja za film ili za pesmu, zašto sam ja više. On kaže, zbog jezika koji je prepreka za zapadne filmove, to mi je izvesna prepreka, sporije će ići moja filmska karijera, jer moram da igram na stranom jeziku, a kad je pesma, da ću ja kao da se vinem kao raketa, da ću odmah biti prihvaćena u celom svetu, što je bilo i tačno. E, ali ti si to doživala kao najveću uvredu? Ma, da. Kako to da on misli da je... Da je taj osnovan velos kaže da ti bolje da budeš pevačica nego glumica. To je stvarno strašno. Nije rekao da bolje da ne budem glumica, nego da će teže meni je biti zbog jezika. Sedim u jednom parijskom lokalu, lažno se smješim čoveku što gleda. Kuda oko mene devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Ja sam mnoge filmove snimila na engleskom jeziku jer sam dovoljno savladala da bi mogla da igram. Šta si sve igrala? Igrala si i u horror filmu Veštice. Proganjanje veštica sam igrala. To je autentična priča srednjovekovna
kada su spaljivali žene, malo se zna koliko je žena spaljeno, recimo u Španiji, u Austriji, u mnogim zemljama. Žene koje su išle ispred vremena, žene koje su bile samosvesne, nažalost, završavale su tako što su ih na lomači spaljivali. Jesu i tebe spalili u tom filmu? Jeste, u tom Proganjanje veštica, mene su spalili kao vešticu. Jeste, taj film je te godine bio najgledaniji na nemačkom području. To je Englez jedan režirao. Onda sad ja mogla da ti ređam, igrala sam kod Šamonija, grofa Šamonija. E, tu ima jedna divna scena kad pevam, to bi volela da pustimo. Love to all the world, I belong to you. Love me, my love, I'm yours. So very far away, so very sweet to stay. Muzika Ennio Morriconea i meni se jako sviđa to kako pevam. To se toliko razlikuje od repertoara koji ja inače tu pevaš pevam. Na engleskom? Da, pevam na engleskom Ennio Morriconea pesmu. Recimo, malo se zna da sam ja pevala ozbiljnu muziku Enrika Josifa. To skoro niko ne zna. Enrico je bio moj profesor koji me mnogo voleo i meni je posvetio delo polučasovne muzike koju sam ja snimila sa filharmonijom i sa horom Radio Beograda na stihove Vaska Pope, Povratak u Beograd. Igrala se vojačkinju od... Pa nije dala zato što je ona igrala to, a ja sam želela makar samo da me vidi onaj odbor ruski, da vide moje mogućnosti. Ja sam mislila da sam ja rođena za to, što mi je potvrdio pesnik Voznesenski, ali onda sam ja dobila otkaz. Gde? Pošto sam se drznula da tražim da to zaigram i ja. A je li moguće da su glumice u to vreme u Narodnom pozorištu igrale samo ono što Mira Stupica nije htela? Pa jest. Pa ona je bila vladarka. Vraćamo se opet u inostranstvo. Bila si na najekskluzivnijim mestima, upoznala si svetski jet set. Gde se tebi u životu najviše svidelo? Meni se najviše svidelo kad sam odlazila u neke čarde s ciganima. Više nego jet set, Lagodi Como, Vila Dieste. Ma, da ti kažem, to je stvarno bio bes. Taj Lagodi Como, to je prvo, tu su takvi bogataši, tu sam se ja nagledala tih vila savršenih i sama sam bila smeštena u jednoj takvoj fenomenalnoj vili. Gde sve blješti, gde sve u mermeru, belo, blještavo, ono jezero, zelenilo, božanstveno, sve božanstveno, ali mene to uopšte ne zanima. Šta, ti si više volila cigansku čarad? Da. I da sa više ciganima sam volela da lumpujem s ciganima nego išta, obožavam ih. I volela sam da lumpujem, da ne mogu da ti opišem kako i umela sam da lumpujem. Znači, kad peva, ne sme da folira. Mene ne može da folira. Ja mu kažem, umri! Umri za mene noćas! I meni suze krenu da liju. Ja stvarno puno ljubavi osjećam za njih. I oni su to znali. I oni me vole i dan danas. To je stvarno tako. Ja zdrobim ovako čašu u transu i ne posečem se, to je isto istina. Zdrobim čašu ili je zavrljačim. Znala sam to. Ja volim život. Ali ljudi kod nas nemaju stila za lumperajku. Ajde, pa nemaju. Ajde, Olivera, ti ovako kao profesorka.
lumperajki, da kažeš kako se lomi čaša, kako se igra na stolku. Treba da ostane nauk kako se to radi. Ovde, ovde to rade prostački. Da, ja kad sam videla to tamo gde truba svira, kako se zove, Dragačevo, da. Kad sam videla to, ja sam poželjela odmah da se vratim kući. Kako to nema stila, kako to nema mere, kako te neke mlade devojčice tamo polugole vrte se, igraju ko neke, mislim to je sve srozano do te mere, one deluju jeftino, deluju, da kažemo, ko naj... Alaj mi je večeras po ovoj, kako se lumpuje sa stilom? Ajde, udžbenik da saopštiš Srbima. Sa stilom se lumpuje tako što se ima istinski doživljaj. Znači, doživljaj duboki. Duboki. Znači, ja ne lumpujem la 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 da ja tu sad pravim neku terevenku, nego to kad ja krenem da pevam. Pa to je stvarno, meni je mnogo žao što nikad niko nije snimio to kad ja stvarno poludim i tad to postaje umetnost. Ono na televiziji, ono kad me ukoče, ko sad ti što si me ovde postavio pod ove reflektore, pa ne mogu onako da budem prirodna kod tamo. Dobro, a kad se ti opustiš, kako to izgleda, uvek imam stila. Pošto to niko nije snimio još. Niko. Samo su izmišljali i sanjali. Uvek su izmišljali vulgarnost. Nemoguće. Kod mene to nemoguće. Ja sam to uvek radila sa stilom i sa istinom svoga doživljaja, dubokog. Prvo, ja tu cigansku muziku doživljavam kao da sam u Makar Čudri. Razumeš? Ono, mene privlači taj život, ta sloboda. Ja sam zbog toga to tako intenzivno doživljavala, jer ja težim ka slobodi, nekoj koju nikad ne možeš da dosegneš i niko ne može da dosegne. A to kod umetnika i kod pesnika je najviše izraženo. Hoćeš neku slobodu, pa da dođeš do nje, ne znaš kako, ali ta čežnja za slobodom i ta dubina emocija, to je to, a ne vulgarnost da izazivamo neke niske strasti, nešto, fuj, toga se gnušam i gadim se. Dobro, ovo što smo mi videli na filmu, da, na televiziji, to je sitnica kako izgleda Olivera kad podivlja. Prvo, to je, su retki imali priliku da vide. Ja moram da kažem da je Ratko imao mnogo stila, što je umeo da zakupi, recimo, u Parizu neki lokal i da pozove izuzetne ljude da im priredi jedan doživljaj koji ne mogu inače da dožive, zato su i toliko stvarno i poludeli bili za mnom, da osete to slovensko pusto. Znaš, kad sam ja sa nekim Švajcarcima i nekim strancima pevala, pa kažem, e sad bi mi razbili tu gitaru kad je došlo do kulminacije, mi bi je polomili u hiljadu delova, a Švajcarac kaže, iju, to košta, ne znam toliko, kako to košta? Njima je osnovno materijalno da to nešto košta. A šta košta taj moj dodir sa vaseljenom? Ima li to cenu? On nema pojma. To je njemu zidi se. A kod tebe šta košta da košta? Nema da košta, nema cene. Nema cene. To je tako stvarno. Koliko si kafana razbila? Ne znam. Nisam brojala. Ni broja im se ne zna. Nisam brojala, ali ja mislim da su tu cigani mene toliko zavoleli. Stvarno su me zavoleli. Jer oni potpuno drugačije počnu da sviraju kad ja pevam. Nema ono, znaš, mehanički da drndaju onako. Nego tačno osete moj poriv i onda me prate i onda to se penje i penje i dođe se do velikog doživljaja. Stvarno. Onda ja improvizujem, tu se zaista dešava stvaralaštvo. Nije čudo da je Marina Abramović, najveća svetska umetnica, upravo tebe odabrala kao najveću heroinu
sa ovih prostora. Kako je došlo do te saradnje? Ja, ona je mene tražila, ona je dala jednu divnu izjavu u Politici, jednu baš laskavu izjavu, da ona mene traži već dugo i da ne može da shvati zašto nigde ne može da kupi moju muziku. Mnogi to su tražili i peticije su pisane i svima su slane i televiziji i ministarstvima kulture i svima redom, moji klubovi su to slali, studenti su slali. Nikad nije to bilo odgovor. Ona nije mogla da shvati kako je moguće da ona ne može nigde moju muziku da kupi. I onda je dala jednu baš divnu izjavu da sam ja mogla biti, ja sam svetska pojava koja je mogla biti formata Grete Garbo, baš je to rekla. Mogao je da bude figura formata Grete Garbo ili Ave Gardner. I ona ne može da shvati zašto si ti nestala. Ne može da shvati zašto sam nestala. I onda je ona mene, ja kad sam ja pročitala tu izjavu, ona nije mogla ni da me nađe. To su lepo tako skrivali mene, kao uvek što me skrivaju. Tako su me od Terence Younga skrivali isto. Da kao ne zna se gde sam ja. Pa Terence Young lutao po Evropi da me nađe, trebalo da igram sa Catherine Deneuve. Nije teo niko da kaže gde sam ja. Stalno su mi smeštali. Ja nju pronađem onda kad sam to pročitala. I kažem, evo, ja ću vam pokloniti muziku. Imam ja, pa ću vam ja to pokloniti. I ona se pojavi u mom stanu, tada iznajmljenom malom stančiću, dođe sa jednim ogromnim buketom ruža i mi se tu dogovorimo da zajedno sarađujemo i ona odabere moje kompozicije koje sam ja komponovala. Za neke sam ja pisala stihove, a za neke sam uzela Njegoševe stihove iz Gorskog vijenca i ona je baš to odabrala da to snimim i da sa tim nastupimo u čuvenom Guggenheim muzeju gde se nastupa samo po pozivu, gde ne može da se iznajmi sala. Ona je, dok sam snimala, ona je toliko plakala, oko jedan sat, verovao ili ne. Ona je ridala od suza da su morali da je prosto izvedu iz sale. Ona je samo vikala, ovo zapad nema! Nema, ne postoje na zapadu ovakve emocije. I hvala joj na tome, zaista je hvala mnogo. Plač nad sudbinom Srbije, to sam ja u sred Guggenheima, da pleme moje snom mrtvijem spava, suza moja nema roditelja. To sam. Ko sve peva tvoje pesme moje u pesme. Svetu? Da. I gde si ti sve pevao? Meni je jako drago što je pesma Đelem Đelem posle filma Skupljači perija postala tako veliki svetski hit. Madonna je izvodi, velika svetska zvezda, izvodi je Vaya con Dios grupa. Ona mi je baš pričala kako je došla do pesme. Tata joj je kupio moj disk u Parizu. I tako je ona čula prvi put za tu pesmu i uvrstila u svoj repertoar. Pa onda Nigel Kennedy izvodi Đelem Đelem isto. Đelem Đelem je postala jedan veliki svetski hit. Neka mi kažu koja je to još naša pesma postala veliki svetski hit. Mislim, od stvari koje su značajne, koje mislim da sam uradila, ja sam se prva izborila da Truba dođe na televiziju. Uz velike, velike otpore. To je bila bitka teška, sećam se. Ko je zabranio Trubu? Ne, pa Tito nije voleo Trubu još iz Prvog svjetskog rata. Pa jer je Truba bila s druge strane. Pa jeste. Pa mu kad nije je ratovao bilo. Tito na srpskom frontu, on se najviše bojao srpskih truba. Pa jeste. Truba kad za Trubi zna se. I za vreme Titovog života, Dragačevski sabor i trubači, to je bilo nešto zabranjeno. Ne, ne, nije bilo, da bome. Nije. Ja sam se izborila za tu Trubu. Da? I dovela seljake sa šajkačama. I interesantno je, recimo, da sam otišla u Zagreb. Otišla sam u Zagreb posle onog broda gde sam onako propatila. Seljaci su bili u uniformama, onim ne uniformama, nego u narodnoj nošnji sa šajkačama. I imali su zadevene revolvere, livore, kako oni kažu, ovako za pojasom pozadi. Za svaki slučaj da me odbrane ako me neko napadne. I to je recimo interesantna
jedna epizoda. Ja počinjem, oj Užice, mali Carigrade, mrak u hali sportova u Zagrebu, haos. Pevam ja srpske pesme kad pojavljuje se jedan čovjek iz dubine sale, visok, zgodan, onako tanak, ima nešto, neko oko, dal bez oka, sa, nešto tako u mraku, onom polumraku i ne vidim, i nosi jednu ružu od metar kao zastavu i u svečanom koraku prilazi meni i onako počinju malo da strepim, pevam, a reko, Bože, šta je sad ovo, što ovaj svečani hod i tako dalje. On dođe do mene, klekne, poljubim u ruku i preda mi ružu. Preda mi ružu i vrati se, tako se to završi. Kasnije on mene zove u Beogradu da ima jedan poklon za mene. Pošto sam ja, kaže, ugrožena, on je mene čuvao. Samo inicijativno, kaže, da me je čuvao. On bi meni za svaki slučaj da pokloni nešto da ja sebe sama sačuvam kad bude gusto i pokaže mi jedan minijaturni, otmeni ženski revolver, sav u srmi, fantastičan, koji ja odbijem. Na njegovo, ja mislim, razočaranje strašno, ta hajdučica srpska neće da primi revolver. Pa reko, znate šta, pa ja nemam nameru nikoga da pucam. Da si uzela pištolj, na koga bi prvo pucao? Dugo sam u životu mislila da ja nikad ne mogu nikoga pucati. Ili, ako baš bi bilo da mi neko ugrozi dete, ili da nešto strašno vidim, ja ću pucati u nogu, ili tako nekako da ga ne povredim, da ga onesposobim da me napadne, ali da ga... E, jesam jednom momentu shvatila da bi mogla pucati. Bi mogla. Jednom smo se vraćali sa mora, Miladin, Mane, mali tek se rodio i ja. I jedan čovek u kolima nas je bukvalno terao u smrt. Napred, nazad, obiđe nas, pa naglo zaustavi, pa nabije kola u nas, pa velika svetla uperi u nas od pozadije da ne možemo da vidimo, pa to je bilo strašno. I Miladin u jednom momentu ovako paralelno ide sa njim i kaže, prestani, kaže, li vidiš da dete vozimo, nemoj da nas teraš u smrt, pucaću. Nije ni imao pištolj, nego je to tako rekao samo da ga se reši. To je bilo pred Karlovcem. U Karlovcu to je bilo ono doba maspoka. U Karlovcu on zaustavi kola, prijavi nas miliciji da je iz naših kola prećeno da se puca. Tu nastane takva tuča, strašna tuča, znači ti ljudi su nas napali, mi smo se branili, policija nije reagovala, stajali su kao ukopani, Miladin je psovao, majku vam vašu, jel hoćete da se poubijam ovde, zašto nešto ne reagujete? Onda je došla jedna Marica iz Zagreba i tako dalje, i mi smo se tukli. Jesi ti tukla? I ja sam se tukla. Jer je ta žena htjela da me udavi. I u jednom momentu ta žena koja me davila, ona je rekla, ješćeš ti mrtvo to tvoje kopile u kolima. E, tad sam shvatila da bi mogla ubiti. Ovo je bila Olivera.